Čedomir Mojsilović, star 43 godine iz sela Gole Glave, poginuo je u subotu posle podne kada je na njega, dok se kretao magistralnim putem Valjevo-Šabac u tom selu, naleteo automobil. Pešak je od zadobijenih povreda preminuo, a za sada neidentifikovani vozač je pobegao sa mesta nesreće. Policija je pokrenula potragu za vozačem. 70-godišnji Aleksandar Puzović iz Valjeva poginuo je u saobraćajnoj nesreći koja se juče oko 18 sati dogodila u Bičaninovoj ulici u Valjevu. Kako je agenciji Beta rekla dežurni istražni sudija opštinskog suda u Valjevu Snežana Jovanović, Puzović je svojim motociklom udario u golf kojim je upravljao Aleksandar Nedeljković, takođe iz Valjeva. Naložena je obdukcija tela nastradaloga, a Nedeljković je na alkotestu bio negativan.